Veliki pozdrav svima, moje ime je Olivera Miškić i lider menadžer sam u network marketingu, što znači da se u mom timu nalaze ljudi koji su takođe lideri. Moj zadatak je da naučim ljude kako da ostvare zarade koje su sami zacrtali, kako da rade posao od kuće, odnosno kako da rade online, dobrim delom online. Moj zadatak je takođe da naučim ljude kako da iskoriste network marketing i naprave svoj sopstveni biznis. I na kraju, ono što najviše volim da radim je kako da pokažem put da ljudi postanu lideri i da pomažu drugim ljudima i pokazuju drugim ljudima kako da i oni ostvare svoje sopstvene ciljeve. Pre network marketinga imala sam svoje sopstveno preduzetništvo, stomatolog sam po struci, radila sam u svojoj ordinaciji zajedno sa mužem i zarađivala sam sasvim pristojno i lepo, ali sam shvatila da mi nedostaje nešto što je mnogo dragocenije od novca, a to je slobodno vreme. Tako sam se upoznala sa network marketingom, tražeći načina kako da dođem zapravo do slobodnog vremena. Prvih 2 godine radila sam network marketing zajedno uporedo sa stomatologijom i za 1,5 godinu dana uspela sam da od network marketinga zarađujem isto toliko koliko sam zarađivala u stomatologiji, što nije malo. 2. godinu svog poslovanja završila sam kao drugi distributer u Srbiji, 3. godinu sam završila kao prvi distributer u Srbiji u okviru moje kompanije. Ostvarila sam veliki broj nagradnih putovanja, što znači putovala sam o trošku kompanije zajedno sa svojim suprugom, ali zajedno i sa mojim saradnicima. Svi oni koji su bili vredni dobijali su nagradna putovanja. Pored toga mogla sam da ostvarim takozvani autoprogram, to je jedan dodatni novčani bonus, čiji iznos je dovoljan da kupite novi automobil. I 6. godinu svog poslovanja sam završila tako što sam mogla da učestvujem u dodeli ekstra profita moje kompanije. Danas znam svakoga da naučim da radi ovaj posao. Ako radite od 9 do 5 i ako neko drugi određuje vašu vrednost, ako neko drugi određuje koliko će da vas plati, kada će da vas plati i da li će da vas plati, ako nemate mogućnost napretka na poslu ili ste preduzetnik kao ja, što sam bila, radite od ujutru do uveče, ako vi stanete, nema posla, posao staje, nemate slobodnog vremena. Vreme je da razmotrite ovu mogućnost poslovanja koja je donela velike promene desetinama i desetinama miliona ljudi u svetu. Naime, svakoga znam da naučim korak po korak kako da ostvari dodatne prihode od 300, 500 i 1000 eura, ne napuštajući svoj posao, kako da radi dobar deo ovog posla online, znači od kuće, i kako da dođe do šestocifrenih zarada, mesečnih zarada u dinarima. Pozivam vas da posetite moju Facebook stranicu, da pogledate o čemu se radi. Pišite mi u inbox, pišite mi na mail, posetite moj sajt ili mi ostavite podatke ispod, kliknite na link i ostavite podatke kako bi mogli da se upoznamo i kako bi mogli da dobijete što više informacija. Važno je da imate sve informacije pre nego što nam se priključite. Želim vam svako dobro.